Pogođen. Ej, jebem ti život. Hoću. Čekaj, imaj samo desno još. Ko je pogođen? Ja. A ovo ne može direktno liniju iza drveta, ovako. Pogođen. A, da, ja sam pipnuo si me jebi ga. Ja gledam šta radi Mića. Matori, izgleda da su nam prošli. Parti reggae. Reggae. O. Aha.
Te jebem ti opet prazan, brate. Nabijem te. Prazan! Leo... Ništa od toga. Ajde rov, ajde rov! Ajde! Leću! Jesi mi izjebo sad. Što? Pa zato što... I sad će ovdje nas popupe i ćemo se. Daj pući na njih da možeš izvuču. Sad ga dučkamo. Molim? Šali tog drugog vama go. A ne može, viš da... Ima jedan iza drveta, vidiš gdje je? Vidim. Ne može da je? Može. Nina! Leđa. Pičku mater. A kako leđe, vidim? Vrati idemo leđa. Pušta se jedan, Da smo trebali ja tebe štitim, ti mene štitiš. To štitiš. Pogođen! To je to, pipni me, a? Beži gore, vraći se ono. Skidaj! Ostani tu, Đuks. Pa ne znam, se gledam. Koje vremena tamo? Na satu. Ne. Što ne, a? Ćemo prođe Metkić. Ne diramo kako. No. Đuks! 9 minuta za koga? Za vas. Plavi imaju 1 sekundu. Za tebe. Trebalo sam dešava, zato ti kažem pritisak. Vrata ti treba da odlete palmu. Ana, mora da obratite palmu. Pogođen. Aha.